На јутре буде жимнејше со сдиждом и запорами. Хмарише буду преместат за северо-заходу на југовосток, але и по поладњу можливи дижди локални запори. Ранши температури буду 14-15, за максимални дњово около 19 ступњи. На недељу буде пременљиво похмарене со зменјувањем слунка и хмарох и с дижджом с часу на час. Ранши температури буду около 9, а максимални дњово около 20 ступњи. Перши три дњи идуцого тижња буде пременљива хвиља со счастим дижджом и запорами и кус слунка.